slime hashtag zva. Onda sam zaboravila. Zaboravila. Znači ja ljudi brzo da dođem. Sve ću podasno nije zauzeta. Znači, osim kupila kod Kineza, njih ima 12 ovdje. Mislim kao pravi što kiće tako nešto. I ovaj slime, tako su ga zapakovali da... Wow. Vidite mi sad sam uživila. Ja sam da mi se vidio na slime na isto video. Ne vidite se sad slime teženo. Onda sam malo zarana na putu do kuće. Onda je tu mogu. I sve ovo zajedno, ovdje ima 12 slajmova, ovdje jedan je koštao 772. I ja sam kupila neke šljakice, tako to nije epizod Hennikar. Hajde pogledamo šapsu, ljudi. Ja kad sam otvorila ovo, novi slime. Ovo je slime puno razočarenja, ljudi. Ovo je razočarenje u životu. Ovo nije slime, ovo je... Tako da gledamo. Velika glupost. Velika glupost! Ja ne znam šta se tamo napiše na ruke. Ljudi. Vidimo se kada vam Hennikar. Ćao! Šalim se. Vidjet ćemo, možda nisu svi tako lepljivi, možda drugačiji. Ne? Svi su lepljivi. Šta? Onda nisu su tako balančići. Ovo je razočarenje, ljudi. To je razočarenje u životu. Sada vidio, slime. Dobio ovu vodu. Nije ni čudo da može da pravi šejk od njih. Ovo je razočarenje, ovo je veliko razočarenje. A to nikad ne kupujete kod Kineza. Ljudi, ništa, mi se sad opraštamo od ovog slajma. Malo se oprostite si jer ga ja sad upravo bacim u kantu. Bukvalno ću ga baciti u kantu. Što meni ovo ne treba u životu. Ja ne volim toliko ljigave slajmove. Ne volim ih. Možda je drugi red drugačiji. Tražim svoju utehu, okej? Ako i ovi će čubiti. Eto ljudi, sakrena sutra u 12 popodne, dođite, pripremite kolo. Pošto stvarno ne mogu, ovaj slime je najgori na svetu, da nam tako iznerviran, on je najgori dan u životu. Bukvalno najgori, nema goreg. Nikad se ovo da patim u kantu. Kao da patim ovo? Pacit ću. Pošto je ovo razočarenje u životu. Možda se ovo izgleda različiti. Nisam trebala da izgubim.
Kako ne vraćam novac, zapakova i kako mi nikad para. Kako dobro zapravo malo. Dobar je ovaj slime. Aj pozdrav se malo. Zašto mi mama ne čuje? Šalim se, nije ko reći. Sama se snalazi. Moram proći sve. Pa prođi to pritisne, ja. Iščuni se. Mama, ljudi, mama. Sve ti imaju potkoš ovdje. To je mama, ljudi. To je mama, uopće sam ponosna na nju. Ponosna sam. Možda ću da ne volim da snimamo video zajedno. Zatvorim vrata. Jup. Krenemo sada ovo. Što ljudi? Pauza samo da ja opremu. Pauza. Gotova je pauza. Sad je vrema napravila. Ovo što mi je bilo slajmovo putina. Gdje se opet ide, znači. Sad na masti bi se vidjelo. Kastorca. Vidjela. Ti bi se vidjela. Ljudi. Ovo je pravi slajm. Ovo. A ne li podin. Što ti nije. Dala. Kako je ovdje roz? I kaže roz, ovdje je manje roz. Te roz, ovdje je manje roz. Bukvalno ne znam. Lako da pravi oči. Mama za... Mamma. Con me. No, lo pongo acá. Ay, déjalo de stanco. Mamma, dimmi come ti accascias. Ay. Ay, no, gracias. Aha, Mama, ne mi come ti accascias, pa sam pošaljena ljudi. Ma neću još mama i komentirati. Hvala ti. Sutradan. Mama, da si ti si Marko školi rekao da se on se piše na vidim. Moram si reći na telefon. Što vas mimo? Da. Ja šalim se. Nekad sam bila bebnica, pa sam piše. Igračka.
pauzu, ljudi. Ne, nećeš. Uhvatili smo žrtvu za slajm. Uhvatili smo žrtvu. Ubacit ću u svoju šapu. O, ok, to može da ideš. Aj, čao, piši malo to. Šalim. Ajme, ovo nešto. Nešto. Kupac slajma. Ne. Ništa, ljudi. To je bilo to za ovaj slajm. To taj video i ovaj serijal, mislim, slađen serijal, video, tako nešto. Dakle, ne 50%, 15% je ovo što prije uradim. To je ovo sam gomilgana kripica. Ja se sam ovako da mame zvala. Ovo je šarak. Pecaj! Sad ne znam što ću ja napravim. Kao bara. Bara je unutra riba. I kupica. Tako je lijepo. Riba. Balonti. Ja sam nešto ljudi. Pauza. Ovdje pauza. Ništa ljudi, pogledajte se ovo će se hvatiti. Ništa ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidjelo, lajkujte ga i subscribe-ujte se na moj kanal. I see you in the next video. Ciao!